Gospodine Milan Vujović, tada smo na forumu Samsunga u Barceloni. Šta nam možete reći o ovome, šta tu imamo, šta gledamo danas? Pa evo ovako, mi svake godine imamo Samsung forum koji se dešava u februaru. On se u principu dešava uvek 4 nedelje nakon globalnih, da kažem, premijera koji se predstavljaju na CES-u u Las Vegasu. Znači samo 4 nedelje nakon premijere mi danas ovde možemo da vidimo sve inovacije koje su planirane za 2017. godinu kada je u pitanju consumer electronics, odnosno praktično bela tehnika i televizori. Ono što svakako moram da kažem kao kompanija koja ulaže svakog dana $40 miliona u razvoj, mi svake godine imamo šta da pokažemo na ovom forumu i imamo danas jednu perjanicu koju svakako moram da spomenem, a to je QLED televizori. To je potpuno nova tehnologija i potpuno novi dizajn televizora koji je Samsung uradio. Oni su premijerno prikazani na CES-u, a ono što je bitno da kažem za njih da osim same tehnologije koja je potpuno nova, 10 godina razvijana, koja omogućava da praktično imate potpuno novi spektar boja, kontrasta koji taj televizor daje kao sliku, on je i dizajniran nečim što mi zovemo 360 stepeni dizajn, znači možete da praktično televizor postavite u sred dnevne sobe i da on uopšte ne kvari ambijent jer je dizajniran i sa prednje i sa zadnje strane. Takođe imamo inovativni način na koji se on postavlja, samo postavlja, znači krije kablove i praktično imate jednu jako lepu skulpturu koja daje sliku u sredini sobe. Takođe taj televizor se veoma lako povezuje sa Smart Hubom, sa svim uređajima koje imate do sada i tehnički te uređaje možete da praktično sklonite od televizora i da vam televizor zauzima dnevnu sobu na način da stvarno lepo izgleda. Recite mi, osim televizora, šta još? Vidimo da ima i dosta punih drugih uređaja. Možete nešto šta bi možda da se istakne ovde? Pa evo, svakako bih naglasio nešto što se u 2016. godini pojavilo kao tehnologija, koju smo dodatno napredili za 2017. ali zašto pomenjem za 2016. jer je ta AdWash tehnologija u weš mašinama koju smo prošle godine počeli da prodajemo u regionu koji mi zovemo Adriatic regija, se jako lepo pokazala i bila je izuzetno dobro prihvaćena na svim tržištima Adriatic regije. Ove godine će praktično imati i u Makedoniji, ali ono što je inovacija je da smo tu veš mašinu sa AdWash tehnologijom praktično sada spojili u jednu veš mašinu koja ima zajedno sa samom veš mašinom i sušenje i takođe obzirom na sve, da kažem, moderniji način života koji imamo i smanjenje prostora u kome živimo, lansirat ćemo i slim model, obzirom da postoje zahtevi sa tržišta i od takvih potrošača kojima je potreban slim model. Takođe, ono što ću pomenuti u odnosu na, da kažem, prošlu godinu, tu su i nove linije frižidera i tu su još neke inovacije koje svakako će biti jako interesantne svima koji hoće da svoj život učine lakšim i da im praktično održavanje kuće ili uživanje u kući bude lepše. Sad, ono što zanima najviše na ljudi dole kod nas, kada bi ova tehnologija došla, recimo, naročito kad je u pitanju QLED tehnologije televizori? Pa tehnički ono što mi očekujemo u kvartalu 2 da već krenemo sa prodajom i to je nešto što je, da kažem, nije još uvijek potvrđen potpuno datum, ali obzirom da mi ipak pripadamo svi zajedno nekim manjim tržištima u Evropi, mi čekamo još uvijek potvrdu datuma, ali u kvartalu 2 sigurno krećemo sa prodajom. Kvartalu 2, šta to znači? To znači od aprila pa nadalje. Dobro, hvala vam puno. Hvala vama.